Godine kosrne nestaju u bjegu, uspomene sad su poljupci u snegu. Godine i snovi, reka koja teče, to je sve što ima od tebe i sreće, od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Da, prava negde i pesma. Ja nisam znala da će ovu pesmu da pevaju, ali prava pesma za sledeću temu, kada damo srce i dušu našim kućnim ljubimcima, to se nekako duplo i vrati. Međutim, ono što je u poslednje vreme trend, to je sve veći broj kućića i pa i mačaka sajedno sa svojim vlasnicima posećuju restorane, što je po meni negde okej. Međutim, mnogi se ipak bune, nisu za to i ne mogu da shvate da je teško se odvojiti od svog kućnog ljubimca. Povod za ovu temu je bila situacija na Zlataru kada je jedna gospođa povela svog kućnog ljubimca u restoran gde je dobila račun od 500 dinara za boravak psa u tom restoranu. Sa mnom u studiju je Aleksandar Gavrić iz Animal Rescue Srbija, Dejan Milićević, modni fotograf i reditelj, i Ivan Gavrilović, pevač. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Dejan, ćemo da krenemo od vas. Kako ste primili ovu sigurnu informaciju? Cela Srbija bruje oko toga da treba naplaćivati psima boravak u restoranima. I da li su ošte za to? Mislim, to je totalna glupost, pritom to nigde na svetu ne postoji. Svugde je kućnim ljubimcima dozvoljen ulaz. Pritom, naravno, mi smo zemlja čuda, pa i u ovoj varijanti smo pokazali koliko smo nenormalan jedan narod koji može uopšte da naplati boravak kućnog ljubimca u kafeu ili u restoranu. Prvo, sve je do vlasnika kućnog ljubimca. Ja imam kućnog ljubimca, imam mog Maltezera koji ima 18 godina, znači koji je toliko lepo i vaspitan i divan i mio. Vaš kućni ljubimac je refleksija vas samog. Ako ste vi neurotični, živčani, takav vam je i kućni ljubimac, to jest pas ili mačka. Treba prvo ljudi koji vode svoje kućne ljubimce sa sobom, trebalo bi da budu na početku, dok su psi mali, da ih lepo vaspitaju, da ih nauče, pas može da se nauči. Moj pas je kao član porodice i ako ja iz sebe zračim smirenu, finu i toplu energiju, isto takvu energiju će zračiti i moj pas. I moj pas će se u kafiću ponašati jako fino, i naravno da mi niko neće naplatiti boravak mog psa. U ostalom, neću ni ići na mesta gde moj pas ne može da ide sa mnom. Naravno, postoje takođe i mesta gde nije dozvoljeno, to je gde ljudi ne žele da imaju pse, pošto nikad nisam vidio da je neko mačku poveo negde. Ali jednostavno imaju mesta gde se psi ne vode u neke restorane ili neke objekte. Ok, i onda odlučiš sam da li ćeš da posetiš to mesto. Ali ovo da ti naplaćuješ 500 dinara, pritom objašnjenje tog nekog žene, muškarca, ne znam
ni ko je takvu glupost mogao da napravi, je da, ne znam ja, dovode pse, oni skaču po stolovima i hodaju po stolovima. Mislim, molim te, objasni mi kako pas može... I piju vodu iz čaša. Vidi. Isto tako, ja imam za mog psa specijalnu hranilicu, to je pojilicu sa vodom koja uvek ide sa mnom. Ona je puna vode i ja spustim mom psu, on popije odatle vodu. Ne uzimam vodu iz, da kažem, asesuara koji je hotelski, restoranski ili od kafića. Tako da vi morate budete svesni kada imate ljubimca, kada imate životinju, imate ogromnu odgovornost. To je kao član porodice. Znači, mrzim ljude koji govore da je to, ma to je pas, ma to je mačka, ma to je životinja. Prijatelju, ta bića su mnogo milija, odanija i zrače bezuslovnom ljubavlju u odnosu na tebe koji možeš takvu stvar da izgovoriš. Da. Tako da sam ja malo ekstreman vezano za životinje i jednostavno do krvi ću se boriti za to da su životinje 100 puta bolje nego ljudi i da zrače jednom bezrezernom ljubavlju. Naravno, kada osete opasnost od tebe, kada osete tvoju lošu energiju, kada osete tvoju lošu nameru, znaju da budu agresivni. Zašto? Zato što se brane od tog zla koje ide ka njima. Jednostavno, sve do sada što se izdešavalo gde su psi napadali ljude i gde su uopšte bili agresivni je zato što ta osoba ka njima kad je krenula je imala dozu jezivog straha, zla i nečega od čega je životinja se uzbunila i krenula da se brani. Ali sad sam se i setila, kakvi smo mi to ljudi? Setila sam se jedne situacije, pre 2 godine isto bio, nekako se Srbija digla na noge, ako se sećate, da su dali kućetu posudicu sa vodom i naplaćeno je 50 dinara. I onda su rekli, ne, nije voda naplaćena, već posudica. Pa kakvi smo mi onda to ljudi, ako kućetu, ako je pogotovo temperature ovakve kakve jesu, normalno je da mu stavite činice sa vodom? Ma normalno je da svako ispred svog ulaza ima plastične činice, ima se kupe, da se uzmu činice, one gde se stavljaju salame, parizeri, pršute, ispraznite to i stavite ispred svog ulaza jednu šerpicu ili šta god vode da u ovoj žestini, da u ovoj vrelini sve životinje koje su na ulici, ptice, mačke, psi, imaju da se napoje. Mislim, kakvih 50 dinara? Mislim, kako da ti objasnim, to je toliki nonsens i to je tolika sramota. Ja to ne bi da sam gazda lokala ili da sam neko ko je uzeo tih 50 dinara, kunem ti se, ja ne znam šta bi uradio. Znači, meni je to sramota možda da se to kaže ili da bilo ko izgovori to iz svojih usta. Da. Ivane, vaš stav, jel vam smetaju kućni ljubimci u restoranu? Pa ne, ono, generalno, ovo što je Deki rekao, znači, imaju restorani koji postoje gde kućni ljubimci neće da ulaze unutra. Meni je sad, pogotovo kad je lepo vreme, ono, u bašti, normalno da vidim puno ima i iz kraja ljudi i žena i muškaraca koje vode svoje kuće ljubimce i naravno da uvek je lepo da se vide, se poigraš sa njima i tako dalje. Ovo što se desilo, to je stvarno ono debilski. A šta znači te račun od 500 dinara? Da li je to neko iživljavanje, da li je to neki njegov hir bio, da li je to neka njegova budalaština, ono, on je trebao pre toga da kaže, izvinite, molim se, ovdje je zabranjeno sa kućetom, da se uđe, da se ne pije. Nije bilo čak zabranjeno na... Pa ne, dozvoljeno je, ali daj mi kao sobe. Ali postoji račun, ne znam šta su uračunali u to. Pa čekaj, to neki PDV, ne razumem na kućići. Šta je uračunato u to? Pa uračunato, ne znam, misli, stvarno, totalna budalaština. Boravak kućnog ljubimca u vašem lokalu. Mislim, znaš, koliko puta sam se, pritom moj pas je maltezar, on je malen, ima 3 kg, miriše, hranje, mislim, odgajanje u uslovima kao ono sultan od Bruneja. Tako da, kad treba da krenem negde, hoću da idem na Zlatibor, na Kopaonik, hoću da odem negde da provedem par dana, on ima svoj krevetac, naučio je apsolutno
se ponaša bolje nego mnogi ljudi i onda mi hoteli, luksuzni hoteli u kojima želim da boravim, mi kažu, žao nam je, sa psom ne može. Ja kažem, da, baš će moj pas od 3 kilograma jako da uznemiri i vaše, moj pas ne laje. Znači, jednostavno je, takav je, miran. Znam, imala sam Malteza. Da, mali, dobro, ima i Maltezara koji su živahni. Jeste, ali to je opet sve karakter, od vlasnika. Da, od vlasnika. Ovo je moj karakter, jednostavno, jedan tako flegma. I, ovaj, i onda mi je kao, žao nam je sa vašim psom, ne možete kod nas u... Znači, onda ti, tako ti je... Ne mogu da ti objasnim taj osjećaj koji se u meni javlja, ali dobro, to sve izignorišem jer uvek se nađe naravno neko ko takođe ima kuce i ko jednostavno ti dozvoli da dođeš i naš, ali baš tamo gde bih ja želao uvek je zabranjen. Znaš šta bih ja rekao još nešto? Danas postoji, znaš, taj jedan sociološki fenomen da su se ljudi mnogo otuđili, znaš. Realno, ono, između ljudi nema toliko prijateljstva, nemaš s kim da pričaš, ono, mislim. Ono, u naše vreme mi smo se jako družili i normalno se ljudi više posvećaju nekim kućnim ljubimcima jer zato što tu dele tu neku pozitivnu energiju i prosto gaje neku ljubav što je ljudski. Naša. Da, gospodine Gavriću, to smo vi i ja upravo i pričali pre nego što je krenula emisija. Ja sam pričala svoju jednu situaciju sa aerodroma kada su hteli mog Maltezera, što evo kaže gost, oni su mali, isto je bio veoma mirno kuće, hteli su da mi ga dole spustu. To bi za njega bio šok. Ja ne znam da li bi on let preživao da je on otišao dole gde su u boksevima veliki kuće. Dobro, vidi, sad mi malo naginjemo na naše malecke. Naš, ne završava se, ljubimci se ne završavaju na 3 kilograma, 2-3-5 kilograma. Ali jeste šok za nas, mislim, i za samo kuće. Za bilo kog psa je šok da ga staviš u kavez i da ga spustiš dole gde sve bruji, drči i sve. Ali isto tako imaš jako lepe hostele. Ljudi koji stvarno vole životinje su napravili gde psi stvarno mogu i da se druži, da provedu jako lepo vreme zajedno i da ostaviš na sigurnom svog ljubimca. Ne mora baš svaki put da se toliko pas vodi sa sobom. Naravno, sve zavisi i od karaktera psa i od zdravlja psa. Jasne. Neki put, na primjer, moj pas je sa 18 godina i slep, ima zdravstvenih problema, to je normalno za tolike godine. I ja moram da budem sve vreme uz njega. Zato ga i vodam svugde sa sobom, zato što ja u svakom momentu moram da odreagujem, jer su to već ozbiljne godine za jednog psa. Ali mladi psi zdravi mogu da se, naš, ne mora po svaku cenu da se nose sa sobom svugde, baš zbog toga da ne biste doživljavali ovakve neprijatne situacije. Meni je stvarno, mene bi bilo užasno sramota da sam bio tamo u tom momentu i da mi je neko rekao 500 dinara za vaše kuće. Nije problem možda u 500 dinara, ali da ti na fiskalnom računu imaš za boravak psa račun od 500 dinara, to je neverovatno. E sad, gospodine Gavriću, moram da vas pitam, vi to jako dobro poznajete, koliko, a i evo, gospodin Milićević je rekao, koliko zaista pas ima tu u sebi da nosi tu neku svoju osobinu svog vlasnika, pa kad je miran, da to negde označava i da je sam vlasnik smiren, da je tako, da kažem, dresiran, mada mi ta reč dresura mi je previše opet, možda grešim, ali meni je pregruba. Ali koliko zaista kućni ljubimci smetaju u kafićima, restoranima, hotelima? Pre svega, Katarina, da se zahvalim što ste uzeli ovo za temu i vama i vašoj televiziji, zato što jednostavno treba da pričamo što više o životinjama i našem odnosu prema njima. I osvrnuo bih se malo na prethodno dva sagovornika, na njihove komentare. I on je pre svega primetio da se povećao broj kućnih ljubimaca. I to je tačno. Od pojave korone, od kada smo već bili otuđeni na neki način još više, dodatno, na sve ono što je prethodilo svemu tome, znači i društvene mreže i mobilni telefoni i sve ono, više smo prestali da se družimo, više smo prestali da igramo fudbal, da izlazimo zajedno, deca nam se više ne druže uopšte. Kažem, to je nešto što je prvo pojavilo se, a onda smo negde prihvatili te kućne ljubimce kao prave prijatelje. I ti kućni ljubimci su nam stvarno postali prijatelji i svi smo vezani za njih, stvarno kao za članove porodice. Ono što je takođe primetio Dejan je jako dobro i sviđa mi se njegova majica koju nosi takođe. Parola je odlična. Parola je odlična, potpuno ga razumem i to što kaže, stvarno, mislim, slažemo se tu negde u nekim stvarima. Imamo svi loše iskustva sa ljudima, a dobro iskustva sa životinjama.
ako ih lepo vaspitamo. I to bi se također osvrnuo na to vaspitanje. Postoje razlike između vaspitanja i dresure. To nije isto. Vaš pas ne mora uopšte biti dresiran, ali može biti lepo vaspitan. A lepo vaspitanje je odraz vašeg karaktera. Znači, to je lepo primetio. Znači, jednostavno, ako je vlasnik takav čovjek, ako je na mestu, ako je lepo vaspitan, bit će mu i pas lepo vaspitan. I mi to vrlo dobro vidimo. Nas, u kontaktu sa životinjama, nas vlasnik ne može da prevari. Vlasnik može da vas laže, da vam kaže svašta. Ovaj pas neće nikada da vas laže. Pas ne ume da laže, ne ume da manipuliše. Po psu ćete prepoznati kakve je vlasnike. Kao i po deci ćete prepoznati kakvi su roditelji. Tako da, to su stvari vrlo, vrlo lako uporedive. I samo bi se osvrnuo na još jednu stvar koju je rekao Dejan, a to je rekao jednu lepu stvar. Ostavite vodu životinjama, ali bi samo to malo modifikovao neke stvari da ne bi izazivali sukobe sa komšijama, pošto postoje ljudi koji ne vole životinje i ne vole da vide činjenice ispred vrata. Na sekund ćemo samo da, zato što mi Lidija kaže, Ivana, ona vas poziva u kuhinju, treba joj pomoć, treba joj muzika, da, a Lidija, onda ti meni prepusti jednog tvog gosta. Može, jednog vremena, da li će meni se onda pridružiti Srećko Radojčić, veterinar? Srećko, izvolite, Lidija. Doći će do promene nikakve veze. Brava stvar za nas. Ivan je zaprškao u svaku čorbu i sad je došao ovde meni da... A gde je mikro? Dobar dan i dobro nam došli. Izvinite, ali nekako sad joj treba pomoć, treba joj... Katarina? Ajde, ajde pa ćemo mi da nastavimo dalje. A mi na kratko idemo do Kosjerića. Tamo nas očekuje naša koleginica Dragana Ćendić i koliko ja znam, tamo je 91. džipijada koja, dobro, ovo čitam. Dragana, ajde nešto malo više o tome. Dobar dan, draga koleginice, i tebi i svim gostima u studijama, a i našim gledaocima. Upravo tako. Ja se nalazim negde u sredini Kosjerića, tu smo negde na pola puta. Iza mene je, kao što vidiš, potok. Ovde je trenutno u toku 21. džipijada, gde je naša televizija i sponsor. Počeli smo negde u pola 11, krenuli smo iz Kosjerića, put Brdo grada, gde su u toku i Čobanski dan. Inače, ova džipijada je u skopu Čobanskih dana. Sa mnom je ovde i organizator ove džipijade. Evo, recite, koliko je se prijavilo ljudi i koliko ovde imamo džipova i kvadova? Dobar dan. Trenutno ima negde oko 115 posada, što znači u posadi je vozač, suvozač, tako da svi džipovi koji su prijavljeni podelili se u klase. Neki voze potokom koji možete da vidite, neki voze nekim malo boljim putevima, sve zavisi od opreme, džipa i svega ostalog. Šta je potrebno da se pređe ovaj put?
potrebno je mnogo štošta. Mnogo sposobno vozilo, dobre gume, sposoban ček i dobar vozač. Iskusan vozač. Dobar vozač. To je najbitnije. Koliko vam je trebalo da napravite ovu rutu, koliko je dugačka i šta sve očekuje ovde vozač? Ovde očekuje pre svega mnogo velike veštine i mnogo sposobne džipove koji su se prijavili. Prema tome računamo da će svi proći stazu uspešno. Naravno, ako ne, onda će biti. Ja sam saznala da je ovde došlo i dva Amerikanca, odnosno da su preterali svoje džipove preko okeana da bi se ovde takmičili. Pa da. To je da bi učestvovali. To su ljubitelji koji bi otišli na kraj sveta. Hvala vam najlepše, a sa nama je ovde i učesnik ove džipijade. Otkad voziš i odakle ideja da dođeš baš ovde? Vozim već 15 godina, družimo se svi svaki vikend ovako, nedeljom se vozamo i onda se vozamo sad i to. Reci mi odakle si? Kosjerić. Otkad voziš? Odakle ta ljubav i taj adrenalin prema? Pa od malih nogu, gledao sam starije ljude kako voze, pa sam voleo i počeo malo po malo i sad eto. Kaži mi, s obzirom da si odavde meštanin, da li je ova džipijada napredovala kroz godine, odnosno ove godine 21. Da li je više takmičara, da li više okuplja ljubitelja ovog sporta? Pa kako koje godine sve više dolazi ljudi, bolje druženje i to je. Hvala vam, puno želimo vam uspeh. Hvala. Danas. Poštovani gledalci, drage kolege, evo čuli ste, dakle mi ćemo ostati ovde da propratimo ove entuzijaste u njihovoj trci ka cilju. Ja se izvinjavam, ali velika je buka, tako da uskoro vam se javljamo sa Brdo Grad da vidimo ko je to stigao na cilj. Studio. Dragana, hvala ti. Ti si svakog vikenda na sve lepšoj i lepšoj destinaciji. Mogli bi sledeći put da pozoveš i Lidiju i mene, bile bih ti zahvalne. Tako da uživaj. Gospodine Gavriću, hoćemo da nastavimo. Krenuli smo upravo da pričamo o životinjama i koliko su one bitne i za ljude, a i mi za njih. Tako je. Htio sam samo da završim ovo što je Dejan predložio, a to je da se ostavljaju činjenice sa vodom ispred vrata. Dobro ostaviti činjenice, nemojte stavljati ispred vrata iz prostog razloga, što će naći neke komšije koje će to da šutnu, koje to ne vole. A životinje će naći vodu i ako stavite iza kuće, iza zgrade, nekog žbunja, ako stavite, za razliku od nas, životinje mogu da namirišu tu vodu jednostavno i da je nađu vrlo lako. Tako da jednostavno, kažem, gledamo nekako da sprečimo te sukobe između ljubitelja i onih koji nisu ljubitelji životinja. Pa je zato bolje ostavite negde vodu sa strane. I tu redovno ostavite, menjajte često vodu. Mi sad trenutno imamo tri kampanje koje idu po beogradskim bilbordima svuda na sve strane. Znači, jedna je da je upozoravamo građane da ostavljaju vodu psima, mačkama i pticama koje žive napolju. Ptice često zaboravljamo. A druga je stvar da jednostavno upozoravamo ljude. Znači, ta druga kampanja se zove Ja ne nosim obuću. Point je u tome da ne vodite pse u sred bela dana kad je najveća vrućina, kad su asfalti vreli, kad je beton vreo. Ako već morate da izvedete, izvedite negdje da je trava, negdje da je zemlja, to je ipak manja temperatura te podloge, jer psima mogu šapice da izgore u takvim situacijama. I treća, najvažnija možda kampanja koja se zove Vaših par minuta može biti njihova večnost, je situacija kad ostavite životinje u kolima. Znači, bukvalno minut, dva može da bude katastrofalna životinja. Životinje mogu doživjeti toplotni udar, možete izgubiti životinju za tako kratko vreme. Vama se to čini da je to kratko vreme, brzo ćete samo čas posle skočim nešto pa se vratim, međutim za to vreme to može bude katastrofa za životinje. Ono što bih vas zamolila da spomenete, malo pre smo pričali o nekim istraživanjima i baš ste me šokirali sa informacijom kada ste razgovarali sa decom, reći ćete mi koje vaš odgovor ste dobili, koliko imaju domaćih kućnih ljubimaca kod kuće, zato što sad kad ste spomenuli da ljudi zaboravljaju da hrane i ptice, na primjer, ja moram da napomenem da moja najmlađa ćerka zajedno s mojim ocem stalno imaju svoju hranu koju specijalno kupuju za ptice, za golubove i to nekako imam utisak da samo se na određene životinje vodi računa, da su pojedine, nažalost, zaboravljene. Ali ono što ste mi vi rekli, da deca sve manje i manje imaju kućne ljubimce i da su izgovor roditelji. Ne kažem baš da su sve manje, nego ono što mi vidimo na terenu, pošto imamo jedan program koji se zove Ja Vau Ekspert, gde radimo sa školskom decom, učimo decu kako da priđu pravilno životinjama, kako da budu bezbednije na ulici, kako da budu odgovorniji vlasnici i kako da se ponašaju situacijama kad vide nasilje nad životinjama. E tada, na primjer, na početku svakog predavanja, mi pitamo decu da li ima neku kucu, da li neko ima macu, da li neko ima neku drugu životinju, a onda pitamo i koliko dece nema ni jednu životinju. I verujte mi, poražavajuća činjenica je da pola dece digne ruku. I mi onda kad pitamo šta je razlog svemu tome, retko kad se desi da je neki opravdani razlog tipa alergija na neku životinju,
Uglavnom su to zabrane roditelja. I od roditelja sve polazi kakva će im deca biti. Znači, a roditelji nisu ni svesni da je ta socijalizacija i ta odnos sa životinjama veoma bitna za odrastanje dece. Da oni postanu bolji ljudi. Jasno. Jer oni ako krenu da maltretiraju životinje, znači to kasnije pređe na maltretiranje vršnjaka, a kasnije i na neko ozbiljnije, znači, maltretiranje okoline. Tako da, kažem, sve ove stvari koje ste napomenuli su veoma važne. Jednostavno da učimo više o životinjama, da ih bolje poznajemo, da jednostavno bolje znamo kako da se odnosimo prema njima. Da. Gospodine Radojičić, vi ste veterinar. I sad kada ste čuli ovu informaciju vezano za Novu Varoš, kako ste vi reagovali? Hteo sam samo da se nadovežem za što se tiče ostavljanja životinja u kolima i tako dalje. To je vrlo pogubno i puno je slučajeva bilo dosta letalnih da je stvarno bilo u jednom vremenskom periodu pre možda, odnosno prošle godine, kada su bile najveće vrućine. Dosta mojih kolega i ja smo imali baš tih intervencija toplotnog udara, a manje sunčanice. Tako da, i što se tiče ove vode i ostavljanje vode psima, lutalicama, to je u ovim toplim vremenskim periodima jedna od najvažnijih stvari koji moramo mi našim sugrađanima da obezbedimo, da ne bi, jer od tad počinje i agresivnost životinja, onda lutanja besciljna što se tiče vode, što može i dosta zbuniti ljude. Tako da bi to predupredili, moramo stvarno da vodimo računa o pruženju vode. I što se tu tiče, kako se zove, šetnje, naši kućni ljubimci, odnosno psi i mace, oni nemaju znojnih žlezda. Znači, oni imaju lojne. Jedino što znojne žlezde imaju na šapicama. I oni višak svoje toplote dahtanjem preko usta izbacuju i znoje se na ovim šapama. Tako da morate da se vodi računa kad se šetaju, u kojim periodima. To je to koji za ljude. Ne treba ih šetati između 11, na primjer, i 5. Znači, u ranim jutarnjim časovima i noćnim. Da, a šta ćemo sa onim kućićima koji su navikli da izlaze 3 do 4 puta dnevno, 5, više puta? Pa jeste, ali onda kolega je rekao da treba da se šetaju po travnatim, kako se zove, po površinama i po kladu nekih. I nositi opet uvek njegovu posudicu i sipati vodu. Obavezno uvek posudicu sa vodom. Mora se ipak primeniti neki određen režim što se tiče i ishrane životinja i davanja. I još jedna stvar je dosta što se tiče klime. Mnogo ljudi ne zna, pa pušta klimu, na primjer, što je čoveku, organizmu čoveka odgovara. Na primjer, kod pasa i mačaka nikako ne sme da bude ispod 24-25 stepeni u sobi, jer mogu da i u sred leta da se životinje prehlade. I mora biti, ne sme se naglo menjati, znači, iz hladne prostorije. A promaja isto je, ali to može da... I promaja isto je problem što se tiče letnjih. Tako da ima dosta zdravstvenih problema i u sred leta. Tako da ljudi, kad se kaže da su im se životinje prehladile, ne mogu da veruju da u ovim letnjim mesecima sa visokim temperaturama da može, na primjer, da se... E kada su, sad mi palo isto na pamet, kada su ovolike vrućine i psa povedete na more ili na jezero ili na Adu, sad nebitno, i kad on uđe u vodu, koliko je isto ta razlika u temperaturi? Može da mu šteti ili ne, ili mu to prosto prija? Sad tu ima, na primjer, prvo u koju vodu ulazi.
ima mnogo prljavih voda, na primjer, da, tako da su česte i pored svoje neke unutrašnje imuniteta, otpornosti i tako dalje, mogu da budu, na primjer, strašne infekcije, pogotovo uha, onda očiju, crevnih problema i kod naših životinja. Onda, na primjer, treba voditi računa kakva je morska, pošto ljudi često vode svoje životinje na more. Znači, drugačiji režim, na primjer, kod morske vode, što se tiče soli. To isto treba voditi računa, ispirati životinje posle izlaska iz vode, jer so može, na primjer, što se tiče očiju i učinu, da bude pogubna za naše kućne ljubimce. Znači, ali sada je ta era tog interneta i tako dalje, svi vlasnici životinja mogu lako da dođu do informacija. Jeste, i da... Pa, znate da najviše, kad su u pitanju psi, najviše je potražnja za restoranima i kafićima koji su pet friendly i koji su vam negde u blizini. Zaista, kada otvorite Google i tražite da vidite šta je to što se najviše traži. I hotelskih soba, to je pa negde na more, a odite svog psa negde, morate ali i opet, ja sam po tome skeptična, iako ste vi rekli da je to zaista na visokom nivou sad napravljeno i sve, ali ostaviti svoje kuće, a da vi ne znate tu osobu, meni je to prosto... Znate šta, taj pet friendly, to je ta jedna postignuta, to je jedan koncept koji je datirao od pre 20 i 25 godina. A dobro, namo sve počinje sa zapada. I ta inkluzivnost te životinja u naš život, mislim da počinje da dolazi do početak jednog savršenstva, ne znam kako da vam kažem. E sad, ima malo tu problema, to je evolucijski problem. Uglavnom se to svelo na dog friendly, cat friendly, ajde ja sad koristim te strancizme anglosaksonski, ali znači za pse i za mačke. Sad je na zapadu, imate i što se tiče svinja, onda što se tiče manje više i divljih životinja, sve to ulazi u taj pet friendly. Da. Pet friendly. E sad, naš mentalni sklop se polako počinje da navikava na pse i na mačke. Ali ne znam kako će za koju godinu da bude i za pacove, i za zmije, i tako dalje, iguane, kao što je to, na primjer, sad na zapadu. E sad, mora da se, baš što se tiče pogotovo i divljih životinja, da bude jedna, da se napravi jedna propozicija, odnosno kako da se ponaša. Jasno, ali Dejane, moram da vas pitam, kada smo spomenuli ove hotele za kućiće, pre kad vam je kuca bila mlađa, jeste imali to da ostavite kucu hotel pa da otputujete ili... Ne. Ja sam samo preporučio, jer stvarno imam moji prijatelji koji ostavljaju svoje ljubimce, rekli su mi da imaju jako lepa iskustva. Ja nikada, naravno, svog psa ne bih ostavio u nekom hostelu ili hotelu ili kako god to za kuće što ima, zato što sam ja ekstrem. Znači, nemojte da slušate mene. Imam majku koja podjednako brine o mom psu kao i ja. Jednostavno šerujemo ga, što se kaže. Zna se, pre podne sa njom ide na Kalnićevu pijac, njih dvoje uživaju, kupuju šta treba, vraćaju se nazad, tu on ručka, sve što treba, da mama ga šeta. I od popodne do uveče, do poslednje šetnje je sa mnom. I onda ga ja ponovo vraćam kod mame, on voli tamo da spava. I jednostavno smo ga tako navikli da ima svoju rutinu, kada ga preuzimam ja, kada ona, naravno kada sam ja na putu, on je sa njom sve vreme. I kada ona ode na godišnji odmor, kada ona otputuje negde, on je sa mnom i obrnuto. Kada ja otputujem negde na godišnji odmor, on je sa njom. Tako da mi smo uspeli da uskladimo naše obaveze i ostavljanje, znači ili da je kod nje ili da je kod mene.
Pogotovo sada kako je slep, on je navikao na naše mirise i ne bi smeli da se... probali smo jedan dan da bude kod mamine drugarice koju inače obožava i voli. Da. Međutim, primetili smo da je kasnije odreagovao kako ne treba. Čak je i povratio biohranicu koju je pojeo kod nje, jer kapiram da je to za njega bio stres. Stres, naravno. Kada je to čulo njegovo mirisa naviklo na našu okolinu, mm-hmm. on po stanu mi ništa ne pomera. Znači, kada imate slepog psa, da. Ne biste smeli ništa po stanu da pomerate, jer on otprilike sa svojim senzorima je navikao, zna kako da ode do vodice, do hrane, do svega i kako da se vrati. Tako da svaka ta neka nova sredina, kapiram da u životinji, sad ja nisam stručan, doktor je tu i gospodin je tu da kažu da li je to tako, ali kapiram da je to sve za njih stresno. Ali možda je ipak manje stresno da oni budu u nekom lepom hostelu gde će ipak voditi računa njima, da će družiti sa svojim drugarima, nego da se transportuje avionom, da odlazi tamo u neku sredinu koja je potpuno nepoznata. Ipak mu ovde skreću pažnju drugari, drugi psi, druži se. Ne znam, mislim da je tako. Nisam do sada imao iskustva, ali eto, čisto iz iskustva drugih ljudi sam poželao da prenesem eto ta neka druga. A meni, evo, ali Lidija mi traži da joj se pridruži i Dejan, ali to je samo zato što Lidija jako puno voli da se slika. Evo, predajem ti još jednog gosta. Jeste, on, možemo još jednu onda pesmu, može. Pa da nastavimo dalje. Lidija, možemo da se slika i njo. Pošto potom hoće dobar Željen kadar da ima. Željen je pesme, muzike i hrane. Svi smo. Da. Ona je hedonistički kvart. Da. Idemo zajedno. Ovo je za sve koji su prisutni, za ljubav i samo za ljubav. Prošao sam pola sveta. Ljubio sam mnogo, mnogo žena, probao sam u životu sve. Popio sam puno vina, bela jutra, dočekao sam ciganima, s pesmom legne, s pesmom ustane. Sad kažem dosta je. Pa kaže, došao sam da te ženim, sjajni prsten da ti kupim, grudi zlatom da ti okitim, da mi budeš ljubav divna, da mi rodiš bar tri sina. Uvek si mi verna bila, mladost si mi, mladost svoju dala, zbog mene si noću plakala. I ovo moje divlje srce, umorno od oluja i od kiše, po ljubcima ti si čuvala. Došao sam da ti kažem hvala. I onda opet. Došao sam da te ženim, sjajni prsten da ti kupim, grudi zlatom da ti okitim, da mi budeš ljubav divna, da mi rodiš bar tri sina, da ne tuguješ. Eto, ovo je sve specijalno za levu stranu, naravno i desno, i za Vučku i za Maru koju volim. Hvala Ivane, hvala. A nama se priključila Ivona Atanasijević-Stošić i njena ćerka Simona. Ivona je predsjednica Udruženja za zaštitu životinja Evropska inicijativa 17. I vi ste danas ovde došli da nam... Kako ćemo ovo u stvari da najavimo? Mi koliko imamo tamo štenadi? Pet, koliko se ja
sam ja videla odavde. Ili... Četiri stranica i ovu jednu Milicu. Da? Ima, nismo još davali imena, pošto smo ih tek našli, odnosno pronađeni su kao izbačeni na ulici. Tako da evo mi ovog puta pokušavamo da im pronađemo neki dom. Znači, pozivamo sve naše gledaoce koji žele i na broj telefona koji će se pojaviti u ekranu, evo ga dole, da se jave i ovde su, jesu to koliko mužijaka, ženke? Tri mužijaka, jedna ženka. Milica je naravno ženka, a Milicina priča, odnosno Miličina je specifična, nju je neko ostavio u Pet Friendly kafiću. Ono i ostavio. Neko je došao i ostavio. Da. E sad, čime se sve vaša inicijativa Udruženje za zaštitu životinja bavi? Pa mi se pre svega bavimo zaštitom uličnih životinja, jer nam je to prioritetno, mislimo da su one najugroženije, znači psi i mačke. I naravno s tim u vezi bavimo se pravnom regulativom, njenom poboljšanjem, sprovođenjem i udomljavanjem životinja. Koliko je to oko nas sve sad na nekom većem nivou? Koliko smo, znamo da u svetu je svuda to itekako razvijeno? Pa znate kako, bolje je nego što je bilo, ali to ide dosta sporo. Mislim, ovako iskreno ide dosta sporo, ali opet mi smo zadovoljni jer je neki pomak postignut, pre svega što u Beogradu postoji CNR sistem, znači uhvati, streliši i pusti. Znači imamo ulične pse koji su obeleženi od strane veterine Beograd i oni imaju svoje staritelje i borave na ulici. S tim što ne znam koliko je to ovako opšte poznato, ali to postoji. To je jedna ovako bitna stvar. To smo se izborili još pre sigurno 20-ak godina, ali ona još uvijek nije dobro zakonski i regulisana. Tako da dosta građana ne zna i dosta građana maltretira upravo te ulične životinje. A imamo i problem oko njihovih kućica kad stavljamo, zato što je, tu postoji, mogu da kažem, slobodno pravna praznina, jer te kućice nisu zakonski regulisane. Pa mi ne znamo onda kako će komunalna inspekcija to da tretira, da li kao komunalni otpad ili kao jedan nelegalni objekat, što je realno glupo, a po zakonu dobrobiti životinja i ovi ulični imaju pravo da imaju sklonište od vremenskih nepogoda, znači kućicu. Jel mogu ja da zamolim Simonu da ako možeš da nam doneseš barem jednu kucu da pogledamo? Jel može to? Jel mogu ja da zamolim da možda je bolje da ih slikate jer oni su malo u šoku, mi smo ih malo istumbali. Aha. I oni sada ovako spavaju, dosta smo ih namučili brisanjem i to. Pa ako nije problem da kamera zoomira. Dobro, može. Evo može. Slikamo sve vreme. Ok, a koliko se ljudi javljaju ovako kad čuju? Pa znate kako, ima jako prosvećenog sveta koji hoće da pomogne. A opet imate s jedne strane i skepsu kao to je pas ulični, zašto bi ga uzeli, ajde da kupimo nekog rasnog. Mislim, ja pozdravim naravno inicijativu jednu i drugu. Ako ljudi žele rasnog psa, što da ne. Mi stavljamo akcenat na ove ulične, na mešance, zato što mislimo da su oni najugroženiji i da se oni najteže udomljavaju, pogotovo crni psi i crne mačke. Za njih važe predrasude velike. Moram vas da pitam, evo sad smo čuli da se najmanje vodi u stvari računa u tim uličnim, da će ljudi pre da se odluče za nekog rasnog psa, a manje za nekog sa ulice. A to je više stvar pomodarstva. Ljudi vide neku rasu pasa i hoće da imaju tu rasu pasa. Ali nekada je to bilo drugačije. Jako ne znaju. Pa sad, da li je bilo drugačije, nije svako vreme nosi svoje. Svakako, ko kažem, bilo je jedno vreme kad vidite na primjer na televiziji neki film, bilo je ono Lesi se vraća kući. Da. Svi hteli te škotske očare. Pa onda, ne znam, bilo je Stojan Dalmatinac, pa svi hteli Dalmatinci. Tako dalje. Znači, to se dešava od, da kažem, sezone do sezone. I onda, ono što je najgore je kad ljudi biraju životinju prema boji nameštaja, prema boji svojih očiju i tako dalje. Znači, u suštini point u tome da ljudi shvate da su to živa bića koji imaju isto osjećanje kao i mi, koje jednostavno osjećaju i strah i tugu i sreću i bol. I point je u tome da prihvatimo njih kao živa bića koji ne umiju samo da kaže šta hoće. Da, i koji mogu malo... isto tako ljubav da pruže tako koji je, mnogo više, da vam kažem nešto, mnogo više ljubavi nego što što je Dejan nosio majicu. Ako je neko imao loših iskustava s ljudima, sa životinjama neće imati ta loša iskustva. Životinje nisu prevrtljive, životinje neće da prevare, životinje neće da vam kažu jedno orode drugo. Znači, životinje su uvijek iste. I ako poznajete životinje, ako znate kako se one ponašaju, ćete znati šta od njih da očekujete. Tako da kažem, to je sad stvar samo naše edukacije. Moramo mi više da se edukujemo, više da shvatimo, ne da doživimo ovakve slučaje. Znači, jednostavno ovo što ste pričali na početku i što je bio povod, niste me ni pitali moje mišljenje, kako sam ja reagovao na taj račun kad sam vidio, ali kad sam ga vidio prvi put, ja sam prvo pomislio da je neka šala. Nisam verovao da je to stvarno, da to postoji kod nas. Jeste i vi tako, da. Nego sam mislio da neko jednostavno s tomu je namestio tako, napravio nešto u Photoshopu, pa je kao sredio to. Međutim, kad sam shvatio da stiže sa svih strana i da je to ta prava informacija, se šokirali. Onda sam se zapitao, prvo sam se zapitao odakle im ta ideja i šta je povod za sve to. Pa kad sam vidio negde komentar tipa da su oni komentarisali da njima kao psi navodno prave štetu
u tom lokalu već gde, onda sam se zapitao, a što ono uvedu i deci isto tako taksu za ulazak deci ili za ulazak odraslih? Vi ćete naći često na nameštaju nekoj šarohemijskom. Mm-hmm. To psi nisu radili sigurno. Da. Vi ćete naći zalepljenu žvaku negde. Jasne. To psi nisu zalepili. Mm-hmm. Znači, zašto navedu ljudima onda također te takse za ulazak unutra, pa onda još ta potroše? Da. Znači, stvarno je apsurdno ovo što su radili. Meni je to potpuno nevjerovatna stvar da neko tako nešto uradi. Mislim, za svaku osudu je definitivno, jer, kažem, graniči se sa apsurdom. Znači, da. Jednostavno, meni to nikad ne bi pao na pamet da tako nešto uvedem. Ako već hoćete da napravite nešto, znači pet friendly, onda to nije pet friendly uopšte, to što ste ju radili. Znači, tako. Ali vlasnik je rekao, navodno, pošto sam ja gostovala tim povodom na prvoj TV, da njegov lokal nije pet friendly, ali da prosto, pošto insistiraju vlasnici da ih uvedu, da je to, eto, onda on taksa za njih. Mislim, u redu je ili da bude pet friendly, ili da ne. Pa, tako hvala vam na ovom gostovanju, a ja pozivam naše gledalce koji žele da usvoje kuce, evo da nam se jave na broj koji se nalazi dole, a mi idemo na jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studio.